Za prelaznu ocenu, definicija. Da ne stignu do popravnog ispita našim đacima, često je dovoljno da napamet nauče samo nekoliko rečenica, koje sa prvim školskim zvonom nestanu iz pamćenja. A onda svake treće godine na red dođe PISA testiranje, a rezultati pokažu da je znanje koje će đaci primeniti u svakodnevnim situacijama ispod očekivanog. Mi se koncentrišemo na znanja, ne na veštine, zato što je takav naš nastavni program i zato što je takva tradicija u našim školama. Nijedna reforma u Srbiji nije dirala u tu tradiciju. U vremenu u kojem živimo nikada nećemo biti u situaciji da nemamo informaciju. Uvek ćemo imati informaciju, ovo je takvo vreme, takav trenutak, ali ćemo biti u situaciji da ne znamo šta da radimo s tom informacijom. Ako je verovati istraživanjima po kojima svaki četvrti đak ne razume ono što uči, ovakva situacija i ne čudi. Posebni predmeti koji bi razvili ove veštine u Nacionalnom prosvetnom savetu kažu nisu neophodni. Svaki čas bi trebalo da znači neku promenu kod nas zbog koje smo mi sad sposobni da uradimo nešto što pre tog časa nismo mogli da uradimo. A zbog čega to trenutno nije tako? Trenutno nije tako zato što mi moramo mnogo više pažnje da posvetimo selekciji nastavničkog kadra. Veoma je važno da ih uče i kako da upravljaju sopstvenim učenjem, kako da raspoređuju vreme, kako da analiziraju sadržaj, kako da izdvajaju bitno. Da li je sve u rukama nastavnika? Potrebno je da se škola sistematski bavi negovanjem ovih veština. Da bi se bavila, potrebno je da one pronađu svoje mesto i u nastavnim programima i u metodama rada na času, a da bi to bilo moguće, važno je da nastavnici budu osposobljeni za promenjen način rada. U internacionalnoj školi program veština učenja primenjuje se na ceo nastavni program. Đaci se uče kako da organizuju svoje vreme, pobede tremu i razumeju ono što uče. Fokus nije na reprodukciji naučenih činjenica kroz te testove, nego su pitanja koncipirana tako da od učenika zahtevaju da pokažu jedan viši nivo razumevanja na koji način oni razmišljaju o naučenom gradivu, rasuđuju, na koji način primenjuju analogije u odnosu na ono što su naučili. Reformisan nastavni plan i program, angažovani profesori i đaci željni znanja siguran su recept za uspeh na sledećem PISA testiranju 2015. godine. Dok se sve kockice ne slože, važno je ići korak po korak i bolji rezultati nas sigurno neće.